Ta utira za Kimi Games MT, znači ljudi, u deskripciji imate link njegovog kanala, znači lik je početnik i idemo na video. I pozdrav svim ljudi, sa vama je Janko i ljudi, danas radimo drugi Liris prank, a ovaj prank je nad nastavnicom. Znači ljudi, ja sam se malo pre na to nastavnici javio i napisao sam nešto kako se nastavnica ovo ono. I znači ljudi, danas radimo Liris prank za Sve mi tvoje nedostaje, pesma je od Đanija. Evo ljudi, idemo na prvi stih. E, nastavnice, imam nešto da vam kažem. Znači vidite, ona je pisao toliko dugo smo sarađivali u školi i ovo ono i tako to. Reci. Sanjao sam da si kraj mene i da mi opet pripada sva. Znači, to je prvi stih, idemo, znači da vidimo, čekamo odgovor. Stefane, da li se šališ? Kada si me to sanjao? Znači, ljudi... Idemo na drugi stih. Znam, baš me začudio. Sanjao sam to i molio nebo da me ne budi i znam. I ljudi, 12 je sati, ona je na Facebooku, znači snimam Liris prank, neverovatno. Sin u 12 sati. Šta lupetaš onda? Ma ne, lupetam ja nastavnicu. Lupetaš Stefane, ne poznam te takvog. Ljudi, treći stih. Sad odlazim pod prozore tvoje, da ugledam te samo na tren. I ljudi, čekamo odgovor. I čekamo odgovor. Stefane, šta se dešava sa tobom? Imaš li problema nekih? I ljudi, znači, napisali smo ovo. Vidimo odgovor, ljudi. Čekamo odgovor.
Lepo tebe, a ja mislila da ste me svi zaboravili. Ma kako, nastavnice, ja vas da zaboravim. Bićete mi u srcu. Ali imam jedan problem. Znači, ljudi napisali smo ima jedan problem. Koji? Reci. I znak koji je tužan. Idemo naći novi stih. Sam našao mir, ni sa jednom od sto, samo dublji je vir, što me vuče na dno. Hah, da si tako sastavljao tekstove, u školi bi imao bar četvorku. What? Znači, ljudi, četvorku bih imao u školu. Ali nastavnice, ja to ne sastavljam. I znak koji plač. Kao plač, koji je tužan. Znači, ljudi, ovo je nastavnice. Ovo je video spremno za YouTube, izvinite, nastavnice. I ljudi, znate da sam u tome profesionalan. Ljudi, znači, čekam odgovor, da vidimo šta će odgovoriti bivša nastavnica. Čekamo, znači, odgovor. Da vidimo šta će odgovoriti. I čekamo. Znači, ljudi, ostavila je sin. Nema poruke, jebi ga. Jebi ga, ljudi. Ne vjerujem da ću to govoriti. Jao bre Stefane, nisi morao baš na meni taj liris prank. Volit ću te tako kako jesi, bio u osnovnoj školi. Sada zbog tih problema čuda se dešavaju sa tobom. Nastavnice, nikakvih problema se ne dešavaju sa mnom. Zapeta, takav i takav je život. Taška. Oj. I ljudi, više neću da pišem ništa. Znači, ljudi, to je bio taj kao kratak liris prank. Da pokušamo da stignemo do 1000 lajkova. I to je bilo to. Vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav.